Ovo je jedna tragikomična priča, predstava, jer ovo je novinar koji nije baš, on je u stvari zamena. Druga osoba bi trebala da intervjuiše sve te pitoresne likove, a ovo se sad pojavljuje čovjek koji uopšte nije iz te priče, iz te, on je novinar, ali kulturne redakcije, a ovdje defiluju likovi, da te Bog sačuva, i sad taj sukob, odnos, maltretiranje tog čoveka, poniženje, uslove za koje on radi, onako komedija, ali sa jednom gorčinom i gorkim ukusom ostaje onako ustima, tako da Mićko i ja smo radili i ranije neki, radili smo na RTS-u jednu seriju Lepo, Priđi bliže, onda smo nešto na studiju, bio sam ja vodio neko emisiju, neko sređivanje parkiće, pa mi je on bio gost i tako nekako na prvi ono, susret nekako smo se pronašli. I eto, prosto je moralo da iskristališe ovu vezu i ovaj danas saradnju, ovu već evo, radimo nekoliko meseci na radost obostranu. Fan sam, naravno, Indeksovog radio pozorišta bio i rekao sam sam sebi, jednog dana ćeš i ti možda igrati s ovim ljudima, odnosno sa ovim čovekom, tako da, naravno i Voja Žanetić koji je zajedno sa Mićkom napisao, ovaj briljantan tekst, mislim da mi je ovo najbolji tekst koji su, bar ja tako mislim, moje skromno mišljenje, tako da radujemo se svakoj predstavi, uvijek nešto novo se ubaci, prosto publika je druga, publika reaguje savršeno i naravno tekstovi i predstave Mićkove i Vojne su uvijek na žiletu, što je negde izazov. Da. Korektnu stvar, prosto ne vjerujem da baš neko toliko želi koliko ovo gde si na žiletu i gde možda bude i ovako i onako, tako da uživamo, zaista. Pa, znaš kako od Nušića, mislim od Nušića Sterije, Nušića, pa na ovamo nekako uvek postoje ljudi koji vole da čačkaju malo to nešto što je nedodirljivo. Jer to je valjda negde izazov. Da kao i devojku kad osvajaš, juriš onu koja se kao ne da i niko ne može da je osvoji. Onu koju svako hoće, pa tu negde i nema izazova. Tako da, ovo je baš onako jedan izazov bio i mislim da smo napravili jednu dobru stvar.